Šta znate o pirotskom vašaru? Kažu je jedan od najboljih u Srbiji. Pa jeste, za sad. Bar ja mislim koliko godine smo dolazili. Lepo je bilo, znači stvarno. Ovo je za vas posao, naravno. Da, da, da. Jer često vašare posećujete? Pa nismo do sad bili, znači sad prvi put dolazimo. Pa da, na pirotskom ste prvi put, da. A inače? Ovako, da, dolazili smo, znači svake godine, kad je tamo bio vašar do Galije i sad. Šta je ono što znate o pirotskom vašaru? Pa šta znamo, lepo je.